još sve bih dala ja, još je u meni ljubav ko eksplozija. Zašto ne bih varala, rukama te ukrala, samo da te zagrlim. Varala bih varala, usnama te lagala, samo da te poljubim. Zašto ne bih varala, rukama te... Večeras sa nama je Dragana Mirković. Dobro večer, Dragana. Dobro večer, pozdrav svima onima koji nas gledaju. Kako se osjećaš? Pa ja se uvijek dobro osjećam, mislim, ja sam uvijek raspoložena, uvijek mi je lepo, ali moram da priznam da mi je večeras stvarno super i zbog publike, a mogu reći i zbog kluba, zbog izgleda kluba, pošto baš sam rekla pre nego što ste uključili kamere da je ovo jedan od najlepših naših klubova u celoj Evropi. Znači, stvarno onako potpuno top. Ono što mene interesuje i zanima i naše gledalce, kada usporediš današnju omladinu i tvoju generaciju pre 20-30 godina, stil muzike, da li se taj stil muzike promenio, da li današnja omladina sluša ipak neku drugu vrstu muzike ili i dalje se vraćaju na ono staro dobro? Pa nije se tu nešto specijalno puno promenilo. Znači, uvek je postojao taj neki moderni zvuk koji se pratio, bar ja sad govorim o nekom svom vremenu, ali je činjenica da kad govorimo o našim mladim ljudima u Evropi koji žive ovde, činjenica je da su oni malo više okrenuti stranoj muzici, jednostavno zato što žive na prostorima gde je prvenstveno zastupljena strana muzika. Ono što je moja lična sreća, to je što bez obzira na tu njihovu okrenutost zabavnoj muzici, odnosno stranoj muzici, oni vole i Draganu Mirkovića na moju sreću, tako da ipak te neke pesme jednostavno su im negde blizu i zbog toga što ih podsjeća na njihov rodni kraj i na to šta su njihovi možda roditelji voleli, slušali, tako da ja lično ne primećujem neku baš veliku razliku. Da li možemo da očekujemo od tebe, Dragana, neki novi hit ili neki novi CD? U zadnjem CD-u i u svim tvojim CD-ima uvek izbaciš jedan, maltene dva, čak i 3 hita. Da li radiš na novom CD-u ili na nekoj novoj pesmi? Pa na novom CD-u još uvek ne radim, međutim pojavilo se par pesama koje su mi ponuđene, koje su me naterale da razmišljam o novom CD-u, a nisam imala nameru, najiskrenije, jer moj prethodni CD je star nekih 1.5 godina, što nije ništa strašno. Onda snimila sam duet sa Bobanom, to je isto nova stvar i tako dalje. Stvarno nisam razmišljala o novim pesmama, posebno ne o novom CD-u. Međutim, eto, pojavilo se tako nekih dobrih par pesama. Meni kad se dopadne pesma, onda krenem da razmišljam o tome, jao, štete da stoji, da to niko ne čuje, i onda sam tako u tom nekom fazonu. Ima jedna fenomenalna balada, ja zaljubljena sam u nju, ali ne mogu sad ništa da vam kažem, zato što... Znači nećemo smeti još da je ćemo, ili... Nažalost, ne još, ali verovatno... Uskoro. Verovatno skoro će to biti, da. Šta drugo da im kažem, osim da ih puno pozdravim i sve one koji su ovde i one koji nisu tu, koji možda iz nekih razloga nisu mogli da dođu, ali da ih puno pozdravim i da im kažem da ih puno volim. Eto, zahvalna sam na ovom divnom druženju večera, samo da znam.
Hvala puno, Dragane. Ćao svima. Tužan je život moj, kaži mu da zna, plaši se da što sam ja.